imamo mnogo kvarova upravo zbog ovoga što sam naveo, znači nema konstantne potrošnje, oscilacija u potrošnji velika. Kada voda dođe, onda je to mnogo veći pritisak i svako slabo mesto, a najčešće su to priključni vodovi na manjim profilima cevi, dolazi do kvarova. Da bude, ono da kažem, problem još veći, zbog ovih temperatura i vrućina, desilo nam se da od tri rovo kopača dva budu u kvaru i onda nam se bukvalno nagomilali ove kvarovi, tako da smo imali uslovno rečeno kvarove na čekanju. To su oni kvarovi koji ne možemo istog trenutka, istog dana da otklonimo, ostalo još nekoliko dana posle toga na čekanju. Najmanje je bio još 5-6 takvih, manjeg intenziteta gde voda naravno ne teče previše, ne ugrožava nikoga, ali ja se kažem, ja se nadam da, pošto evo danas smo uspjeli da popravimo i saniramo sve naše mašine, da ćemo veoma brzo da to radimo na dnevnom nivou.